Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Star Tesla 1 podcasta, pričam o uspehu i uopšte ljudima koji se bave cool stvarima. Danas imam veliko zadovoljstvo da ugostim Anđelku Dučić, koja se bavi digitalnim marketingom. Ducić. Razumim. Čitaj kao što piše. Ona će nam objasniti, da kažem detaljnije na toku samog razgovora, čime se bavi, kako je stigla do toga da sarađuje maltene sa celim svijetom. Tako da, Anđelka, dobrodošla. Hvala puno, bolje te našla. Pozdrav svima. Baš se radujem što ću da podelim malo neka svoja iskustva. Ajde, ukratko da se predstavim. Dakle, ja sam Anđelka Dusić, bavim se digitalnim marketingom poslednjih puno godina. Ako kažem koliko, otkriću koliko imam godina, tako da ću da preskačim. Ali puno. I radila sam zaista za sva tržišta, najviše za Evropu i Ameriku, ali sam imala klijente iz Kine i Koreje i azijskih zemalja ostalih i Južna Amerika, Severna Amerika, Evropa. Šta god ti pade na pamet osim Afrike, mislim da sam bila tamo. Da. I za razne niše, od A do Š i one polulegalne i legalne. Tako da zaista imam dosta iskustva. Poslednji put kad sam brojala je bilo nešto oko 400 kampanja na kojima sam radila, onda sam stvarno odustala nakon toga da brojim i nadam se da ću podeliti neka zanimljiva iskustva. Ekstra. Ono što mi se sviđa kod tebe, da kažem, to nešto sam, negde što sam pročitao u tom intervju, što potencijiraš to je neki, to je od leitmotiva podcasta, da se baviš onim čime voliš. Da. Jer onda dolazi taj, da kažem, ekstra rezultat i te, da kažem, ti vrhunski uspjesi. Jer to mi se sviđa što si negde rekla, kao po zonu, nemojte juriti kao IT, digitalni marketing, ako niste za to, u smislu ako vam ne prija, bez obzira kako deluje primamljivo i to. To, da kažem, stvarno verujem. Generalno, volim da sarađujem sa ljudima u svim sferama života, od frizera do programera, kada vidim da neko zaista voli to što radi i zaista se osjeti taj jedan ekstra moment. Kad vidiš da neko, možda neko bude zaista dobar u svom poslu i to je super i to zaista isto poštujem. Naravno, ne mogu baš ni svi da biraju sve, ko zna šta im se desi u životu i tako, naravno. Ali kad god sam u kontaktu s nekim ljudima, osjeti se taj moment, kažem, bukvalno od prodavca preko, nebitno je koja vrsta posla, jel? Kad god sam sređivala sa nekim, vidi se taj neki ekstra moment kad neko zaista radi ono što voli. I ja sam eto imala sreće da sam se prosto pronašla. Nisam se pronašla odmah, ja sam inače studirala novinarstvo. Mislim, zapravo nisam znala šta da upišem za faks. Završila sam gimnaziju, društveni smer i kao ajde nešto na tu temu, društvene nauke. Htela da upišem etnologiju, pošto je moja mama završila etnologiju. Da. Moja mama je pogledala i rekla mu nemoj da si budala, tamo nema para. Vidiš šta vidiš kako se ja učim. I kao tata je navijao da upišem njegov fakultet, pošto je on isto profesor, on predaje na geografskom. Da. I kao ajde dođi na geografiju, ostavit ću ti katedru, jer to tamo sve ide tako, jel? Da se ne lažemo. I međutim, da se najiskrenija budem, ja geografiju ne mogu da vodim Srbiju na mapi, a ne da predajem nekome geografiju. I ja sam rekao, tati, nije realna stvar. I onda je to bilo kao, ajde, šta ću u kuću, kako ću, ajde, volim da pišem. Imala sam, pisala sam neke knjige kad sam bila mala, objavila sam par knjiga. Da, i tako da kažem, inače, jedna od tih knjiga što sam radila sa jednim NGO-om koji pomaže slabovidim ljudima. I onda su sve što je bilo prodato te knjige išlo za pomoć tom NGO-u i tako, bilo mi to sve zanimljivo. Čekaj, kao prilagođeno za njih ili... Teme su više bile, bilo je od nas nekoliko gde smo prosto pisali na temu kako mi zamišljamo život u mraku, ali to mogu da bude vrlo onako široko shvaćeno. Ne mora biti mrak u smislu da ne vidiš, možda je neki mrak u smislu da nemaš perspektivu. Tako je. I to je bilo jako interesantna jedna knjiga. I kažem, eto, sve to meni bilo zanimljivo i kao ajde novinarstvo. I onda sam došla na novinarstvo i vidjela sam da to nije to kako sam ja zamišljala u filmovima, da oni tamo idu, jel? I nemam pojma nije šta, rešavaju probleme, spasavaju svet, dobijaju Pulitzera i tako, nije to baš tako kod nas. Da, možda negde jeste, ali... Da, kod nas, mogla sam najviše se nadam ili da će pisati režimske tekstove ili u tome koje je pokazao Guzu u reality, u čast izuzetcima. I onda sam otišla na prvi događaj koji je bio neki PR događaj neke firme, više ne sećam ni koje. I sad nas 50 novinara, ja sam bila kao na praksi, jel? Stojimo, guramo se tamo jedni preko drugih, skačemo i sa druge strane stola sedi lepo gospođa sređena, PR, marketing menadžer te firme, lepo priča šta ima, niko ne skače po njoj i ne ide preko glave.
I ja sam rekla, ok, ja ću da budem s ove strane stola. Ono mi se mnogo više dopada. Ne mogu se gleda. I kao, nisam ja za ovo. I tako sam zapravo ušla u taj neki PR marketing i to je negde sve to počelo. Da. I stvarno sam se tu pronašla, negde sam videla, kažem, taj želje za komunikacijom i prosto to neko kreiranje sadržaja i dalje ostalo. Da. Jel, samo sam ovaj otkrila i tu neku i želju za brojevima i želju za nečim novim. Da, i to sam sve to je, da kažem, baza neka. Tako. Da. Tako da, eto, to je bio neki moj početak. A koliko dugo si radila, da kažem, ono, samo taj posao u smislu PR-a i to? Pa PR, pa znaš kakav, imam zanimljivu priču, da ti ispričam. Kad sam, kažem, bila na faksu, otkrila sam da je PR zanimljiv, okej, ajde, uđem ja u to PR, kao PR tim fakulteta, ovo, ono, tu nešto naučila neke, ne, tako je, tu naučila neke osnovne stvari i kao, ajde da nađem ja posao. I tražim ja posao i neka PR agencija traži ljude, kao ne mora puno iskustva, ovo ono. Čak nije ni, kao ima neka plaćena praksa, tako da čak nešto se i plaća. Rekao, super, ajde, idem ja da naučim nešto. Sve dolazim ja, da, sve super. Ja oduševljena, dobra lokacija, sve ekstra, sve zvuči super. Pogledaj njihov sajt, sve onako u fullu, razumeš, ok, dolazim ja. Malo čudno što sad iz ove perspektive kad gledam što nisu imali portfolio na sajtu i ništa se ne spominje s kim rade i šta rade, ali šta sam ja tad znala, jel? I dolazim ja prvi dan, ok, dobila sam posao, šta će biti moj zadatak? Dobila sam dve liste kontakata. Jedno su bili kontakti domaćih pevača. Jay, Mina Kostić, ne znam nijako još. Tada u tom momentu su bili na toj listi. S druge strane su bili kontakti vlasnika srpskih i ex-u diskoteka po Švajcarskoj, Austriji i Nemačkoj. I moj zadatak je bio da ugovaram nastupe naših domaćih pevača tamo. Sve ono što i sad radi. Vidi, moj imenik je vrlo onako šarenolik, to mogu da ti kažem. U svakom slučaju, to nije bilo kako sam ja zamišljala PR, tako da nisam baš pretrano dugo ostala u toj firmi. I šta si ti bila kao neki booking manager? Pa, mislim, ja sam bila, radila sam ono što niko drugi nije hteo, to je da okrećim gomile telefona i da rešavam prvo da budem dadilja ovima, pevačima, kojima zaista treba dadilja nekim od njih, a drugo da rešavam sa ovim vlasnicima diskoteka koji su opet priča za sebe. Jel? Da, organizam celu tu priču. Tako je. U suštini, niko nije hteo time se bavi, pa su ovalili meni, jel? I kažem, nije to baš bilo kako sam mislila PR i onda sam se zaposlila u drugoj firmi gdje su radili zaraženi marketing menadžera. U pitanju je bila firma koja se bavi uvozom i distribucijom i prodajom mlečnih proizvoda, zamrznutih proizvoda i tako dalje. Opet ja sam kao se prijavila za marketing menadžer poziciju. Firma je tamo negdje u Altini. Što je zaista bio izazov jer sam ja tada išla sa Banovog brda na Altinu preko gazele koja se tad radila. U proseku 2 sata dnevno, tamo 2 sata natrag. Ja sam ceo master spremila u osamdeset osmici. Da. Ja, znači, sednem i idem do posljednje stanice i spremam ispite što da radim. I uglavnom dođem ja, šta se ispostavilo da je posao, manje više, već i deo vremena sam provodila u skladištu Seckovića i Sireve i onda hendlujući promocije u Rodi i supermarketu. Da. Ali, da kažem, to mi je bilo interesantno jer sam vrlo brzo, jer sam tu počela da prvi put hendlujem timove. U smislu tih promotera i tako. Da, koordiniraš sve. I to onako meni postalo već interesantno. Tu sam počela prvi taj deo marketinga, zašto stvari stoje, ono što najskuplje se plaćaju pozicije koje su recimo u nivou oka, jel? Da, kao product placement. Tako je, znači recimo ono što se nalazi u nivou oka, komercijalisti plaćaju najviše. Da. Zašto su hleb i mlijeko uvijek na kraju prodavnice, da bi prošao kroz sve ostale i kupio još. Tako, i takve tako. Neke stvari su bile jako interesantne. Praktične stvari. I odatle sam prešla u PR agenciju koja se bavila mahom, zdravstvom i farmaceutskom industrijom. I tu sam dobila prve ozbiljne klijente kao što su Roche, Merck, Serono, Dom zdravlja Jedro i tako dalje. I to je i dalje bio, da kažem, klasičan PR i marketing. Znači, organizacija događaja, billboardi, radio, TV, znači, da kažem, tradicionalni marketing da ga nazovemo. Mislim, digital tad još nije, mislim, Facebook se tek pojavio. To je vrijeme o kome ja pričam. Kao što rekao, neću da otkrijem koliko imam godina. Samo da stoji u perspektivu. Da, perspektiva je da se Facebook tek pojavio. I uglavnom, mislim, svima je to bilo, mislim, koji počeo da koristi Facebook, koristili smo ga, nam bilo interesantno. Niko još nije vidio neku biznis primjenu toga. Igranje, da. Niko nije vidio neku biznis primjenu toga, svi su kačali šta su jeli tog jutra i to je bilo to. I sedimo, kako sam zapravo dobila prvog digital klijenta. Sedimo mi u toj PR agenciji i ulazi šef i sad pita nas sve onako đuture, ko je od vas najveći vernik?
misli ovako, znaš, kao, kako je to pitanje? Kao prvo da uopšte ima prava to da pitam, da krenemo od toga. Da, da. Kao, znaš, ona, gde smo sa tim? Gde se to uklapa, a drugo, šta je tačan odgovor? Jel da kažem da sam vernik, jel da kažem da nisam, ne znam šta će da bude bolje po mene, razumeš? Zato toj situaciji. I rekao, okej, okay, ništa, mi svi ćutimo, naravno, ko zaliven. I on kao, dobro, ajde, a, ko od vas ima ovaj Facebook? I sad, pitanje broj dva, kakve veze jedno ima sa drugim? Koja korelacija? Kao, znaš, kao da on, kao ko veruje u Zuckerberga, razumeš, kao, mislim, o čemu se radi. I ja podižem ruku, kao, ja imam. Dobro, ti ćeš da radiš ovog klijenta. Ko klijenta, šta da radim, o čemu se radi? Kao, oni hoće da imaju taj Facebook i to, hoće vidjeti kako to mogu da koriste za privlačenje kao novih klijenata. Evo ti kontakt, pa vidi šta ćeš. Da. I ja kao, dobro. I dobijem kontakt, ispostavi se da je firma u pitanju, otkud vernik, otkud se ona priča o veri. Firma u pitanju je bila turistička agencija Srpske pravoslavne crkve, dobročinstvo. Koja organizuje kao putovanje. Ture po manastirima i tako dalje. I ja, okej, okay, dobro, ajde, mislim se gde me nađe. Pošto odgovor na prvo pitanje je bio da nisam najveći vernik u prostoriji, to je sigurno. I rekao, ajde, okej, okay, nema veze. Ja napišem ja mail, dobar, ono, poštovani gospodine, ne znam, Petrović, takva i takva stvar, ja sam taj i ta, šta treba, kako mogu da vam pomognem. I stiže odgovor. Na ćirilici, normalno. Draga sestra u Hristu Anđelka. Takva i takva stvar. E sad tu dolazimo do nekoliko problema. Kako se odgovara na takav mail? Ili ja treba sad da kažem dragi brate u Hristu, gospodine Petrović, ili kako, koje su konkretno ovaj, znaš, da, kao, pravila kako e-mail? Kako uklopiš to? Koje su pravila e-mail? I kako će sve to da prenesem na Facebook? Da. Kako izgleda korespondencija? I ovaj, to je bio moj prvi digital klijent, tu sam naučila kako se ono, kao šta se radi, šta su Facebook stranice, kako to sve ide i zapravo tu sam otkrila koliko je to interesantno. I mnogo me je privuklo, tada još nije niko znao da li će to biti budućnost ili neće, ali meni je to bilo jako zanimljivo. I prosto sam tu krenula malo više da ulazim u to i krenula da grebnem po IT-u. Šta je ta IT? A to mislim ono, kako bi rekla, inicijalno te povukla, ono da kažem, samo od sebe si imala tu zainteresovan, sad ti niko rekao za ovo ne, dalje. Ne. Mislim, kažem ti, u tom momentu niko nije mogao da znaš. A ne, van toga što si imala da odradiš, nego ono generalno... Da, pa to, kažem, u tom momentu to niko nije znaš, niti bum. Znaš, mislim, ono, bio je jedan kanal komunikacije koji je bilo koji drugi. Da, su sad svi generali posle bitke, sad svi znaju, da. Znaš, u tom momentu stvarno to nije bilo toliko, kažem, mali broj ljudi da to ni koristio i nisu uopšte koristili u biznis svrhe, mislim, u najboljem slučaju da promoviš u sebe, ali nisu. Tako da kažem, tad sam ga negde otkrila i to me jako zainteresuo, ali tu sam otkrila ceo taj IT, šta tu sve ima, šta su startupi, koliko to sve ima zanimljivog. I kad sam videla koliko je to interesantno, onda sam shvatila da želim više da radim sa velikim klijentima kao što su Roche i ostali, gde imam puno red tape-a, previše suit and tie opcija i prosto gde sve ide suviše sporo sve ide. I tu sam shvatila da digital mora bude brz. I tako su me zainteresovali startupi i onda sam, da kažem, počela da tražim posao u nekom startupu, našla sam posao u Limundu. I u Limundu sam zaposlila marketinga. Limundu je tek tad kretao. Pa. Limundu je tad bio, da kažem, dobio praktično prvu rundu investicije i ozbiljno su kretali u posao. Tad sam se zaposlila u marketingu Limundu, tu sam bila nekoliko godina. I uporedo sa time radila freelance. I da kažem, tako sam negde krenula celu tu priču u IT u digitalu. I prosto osetila sam da sam se to našla. Ekstra. Sad da kažem ono, podcast je poskačao s tim na temu. Slobodno. Šta je to, da kažem, trenutno, pošto sam pročitao, kako se to zove, full stack kao marketeer, to je kao nekako zaokruženo. Da, da. Pa to je, da kažem, prosto, pošto to sam preuzela od developmenta, full stack developer je neko ko zna i front-end i back-end i sistem administraciju i tako dalje, jel? To sam negdje primijenila na digital marketere, jer većina digital marketera je usmerena najviše ili na društvene mreže, ili na PPC, e-mail ili tako nešto. Čak može da ide i uže od toga, neko samo specijalizam za filmiti ili tako nešto. Da, nešto konkretno. E sad, stvar je u tome što sam ja zaista radila većinu ovih stvari dosta dubinski i za većinu klijenata. Naravno, počela sam od društvenih mreža, jer to je prosto bilo većina kreće od društvenih mreža. Otkrila Google, to me ja, mislim, otkrila Google u biznis smislu. Koristila sam Google i pre toga. Da se razumemo. I kažem, jako me je privuklo SEO, Google Ads i prosto sama činjenica da imam zaista toliko iskustva
sa, kažem, toliko klijenata, toliko da, tržišta, da, sa budžetima od $0 mesečno do nekoliko stotina hiljada dolara mesečno, mi daje, da kažem, negde za pravo, da kažem, za full stack, u smislu da razumem sve, a veliku većinu aspekata digitalnog marketinga, da mogu da osmislim celovitu strategiju, da mogu zaista već da znam u većini slučajeva šta može da daje efekte. Naravno da mora se testira, se proba u praksi, ali generalno već imam toliko iskustva, zaista mogu da procenim i da primenim. Da, imaš okvir u kojima deluje. I da mogu da primenim i da prosto znam, mislim, u većini slučajeva, kad me neko pita je zašto ovo je, kako ovo je, zašto mi ovo ne radi, ja već prosto već slučajno znam odgovor. Da, već si imala negde u praksi. I onda prosto zato je da kažem se negde se tako predstavljam, jer zaista to najbolje pisuje ono što znam. Da. To mi se svidalo negde ono kao, to je kao princip, kao ključ u ruke, kao. Da. U smislu kao sve je zaokruženo. Pa, tako smo mi da zamislili zapravo ovu našu firmu. Jer ja nakon Limunda, ja sam posle prešla radim na američku firmu. Tu sam bila praktično drugi hire u Srbiji posle generalnog direktora. Ja sam bila, napravila ceo marketing tim. A to u samom začetku. Da. I da kažem, sve sam im postavila. I vrlo ozbiljna priča je bila. Oni su hteli da uđu potpuno na evropsko tržište. Znači, oni su ta prodavali e-komerciju pitanju. Prodavali su samo na američkom tržištu. I prosto, ja sam im zaista pomogla da uđu na evropsko tržište od evropskog Amazona, pa nadalje. Do toga da smo bukvalno napravili firmu, u smislu hajrovali ljude. Da. Kad sam im ja radila taj HR praktično, iako nisam bila zvanično HR, dobili su treće na mesto od Infostuda za najbolje proces selekcije i tako dalje. Da, kao najbolji poslodavac, u smislu. Kao najbolji proces selekcije, imali su kao tu nagradu. Tako da kažem, sve sam im to negde setapovalo, to je zaista krenulo sjajno. I došao je taj moment gde sam ja rekla, ok, ako mogu da uradim to za njih, mogu i za sebe. Da. I došao je moment kao da li ćemo da produžavamo ugovor. I naravno oni kao, ok, jel plata takva i takva, naravno vrlo dobra, pogotovo za srpske uslove. Odlični benefiti, fleksibilno radno vreme, oni imaju neku kuću na Siciliju koji idu svake godine, svi zaposleni i tako dalje. I sad oni očekuju... U odnosu na čekanje 88. I sad, znaš, moment gdje ja treba da potpišem za produžetak ugovor, ja kažem neću, znaš. I sad, taj moment kao neću, je zaista bio ovako šokantan otprilike svima, osim onima koji me zaista znaju, gde se reklo kao ću probam nešto svoje. I onda sam par meseci radila freelance, prikupljala klijente, mislim radila sam sve vreme freelance. Praktično to dugo vremena. I takih par nekih klijenata veći sam još malo, sam, kako se kaže, dala gas. Odradila tih par meseci i onda sa suosnivačem pokrenula ovu priču o simbiotici. Simbiotika je simbioza development i marketinga. Ideja je da, kažem, to je taj moment ključ u ruke. Jel? Kad nam dođe klijent, da možemo da mu napravimo sajt, da uradimo copy, da uradimo SEO, da mu uradimo promociju, napravimo strategiju, znači sve što mu treba. Ili da, nešto da ne uradi da na više mesta. Shvatili smo da to negde fali na tržištu. Ili su bili development agencije, ili su bile marketing isključivo, agencije. Da. Ako je marketing agencija, ima jednog developera, nekog mučeno koji radi sve. Ako su developeri, ne znaju ni moj marketingu, ja developer obožavam, ali da se razumemo, to su te odvojene vrste ljudi. Da, druge profesije. I čak, da kažem, čak ne mora ni po znanjima, nego po puno drugačiji mindseti. To je moment da smo ih shvatili, ok, budući da smo one programer, ja sam iz marketinga, ajde da spojimo, da kažem, ta dva. Spojili praktično te neke naše freelance klijente, krenuli da gradimo dalje, primili prve ljude i, da kažem, to je tako krenulo, evo Simbiotic ulazi u 7. godinu postojanja. Čekaj, kada je to, 2015. kada je to? Tako nešto, da. Da. Moram da se presabere kao što mnogo godine pitam. Da. Ne, nego gledam da kažem ko da opet ne idem u ovu. Stavi neki filter. Da, inicijalno. To. A toga ste krenuli, jeste odmah imali taj moment u smislu inostranih klijenata? Evo ovako, sad ću da ti ispričam kako je to bilo. Mislim, mi smo imali u startu inostrane klijente nekoliko, zato što smo oba došli iz tih stranih firmi. I već neko vreme smo radili kao freelanceri za neke strane klijente. I da kažem, to je bio naš neki inicijalni pool klijenata. Međutim, šta se desilo, znači firma je krenula, mi smo primili ljude, uzeli kancelarije na Slaviji, sve to fancy šmancy. Dešava se sledeća stvar. Mi smo naravno nismo ništa uzimali za sebe kada je počela firma, sve išlo napred u biznis, naravno. I prolazi par meseci, sve ide super, priča se širi i jedan od glavnih klijenata propada. Da.
Da, njegov biznis. Njegov biznis. Ne, ne, ne našom krivicom da se razumemo odmah, nego na ovaj njihovi neki problema. Da, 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 da. Kao ne, nije zbog našeg marketinga, da. Ovaj, odmah. Da, druge odmah stvari, da. Odmah da se ogradim. I ovaj, uglavnom, šta ćemo, i što bi rekla Konstrakta, i šta ćemo sad, jel? Ovaj, jer oni su nam bili, da kažem, dobar deo revenju. Da, da. I ovaj, uglavnom, ne, nije još tuž puno para, ovaj, bukvalno na računu firme, i znači, da skinemo te pare, da isplatimo kako tako skrepimo blate, da zatavimo katanac u bravu, eto, to je da, bilo prilike, ovaj, ne nazira se ništa. To je bilo, da. Mislim, i što se nazaralo su bili neki relativno sitni, ne dovoljno da isplati, da kažem, po finansku konstrukciju. Tako je, da. Tako je, znači, kažem, prostor, plate, mislim, da, troškova, jel? Ove, i šta smo mi radili? Ja sam skinula poslednje pare sa računa koje su bile, uzela kartu za San Diego. U maniru najboljih srpskih ovaj, preduzetnika, jel, kao, ja odoh, a vi se snađite. Ja odoh. I uzela kartu za Social Media Marketing World, što je najveća social media konferencija. Da, to je najveća social media konferencija na svetu. Ogroman broj učesnika, to su desetine hiljada ljudi. Da. I jako je skup ufor. Znači, tebi je ulaznica tipa 1000 dolara, da, samo 1000 dolara ti je samo da uđeš. Da. Karta. Da. I pa najviše. I plus još treba stići do tamo, jel? Da. A šta je bila moja logika? Nije preko Gazela. Ne možda sam 98-ca, a koliko dugo se vozila. Da. Od prilike mi da idem busom spremila biti i doktorata do San Diego, jel? I šta je zapravo bila moja ideja? Idem tamo da nudim usluge, da, znači prosto ove što mi radimo. Ideja mi je da neće biti mnogo drugih ljudi koje nude usluge poput ovoga, da, jer sama cena će da isključi Induse, Pakistance i ostale, da, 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 koji nude jeftine usluge. A opet mi možemo ponuditi po nižoj ceni nego bilo koja američka agencija. Da, da, neka sredina u odnosu na ove dve krajnosti. Tako da, je. Da, da. I računala sam da neće biti previše ljudi koji rade ovo što mi radimo. Da. I bila sam u pravu. Otišla sam tamo, ja tri dana nisam... Kao inače ne bi sedela. Pazi, ja ta tri dana koliko trajala konferencija nisam stala. Znači, od 7 ujutru kreću ono neki pri eventi, do uveče, do 3 ujutru su networking žurke. Znači, ja sam svaki dan išla od jutra do sutra, bukvalno networkingovala, pričala s ljudima, nudila im besplatne analize sajtova. Znači, pričala im sve, ono, bukvalno im prodavala priču. Da, da. I nakon ta tri dana mi smo izašli odatle sa dva nova partnera, veći revenue stream nego što smo imali. Te partneri dan danas radimo sa njima. Top. Preko njih smo dobili još gomilu drugih referenci. I, da, kažem, vratila se za Srbiju. Naravno, ovaj ostatak tima nema pojma šta se desilo. Sve super, novi klijenti. Hvala, ti si bukvalno išla u Vegas, ono. Bukvalno, to je bukvalno bilo idemo sve ili ništa. I to je bilo to. I tako smo dobili te neke klijente koje zaista dan današnji ovaj radimo. Imamo zaista interesantne klijente, kažem, iz Amerike, Texas, New York, Kalifornija, Colorado, wow, Arizona. Ovaj, i proputovali smo Ameriku zahvaljujući klijentima. A to klijentima. Je opet ono od usta do usta to dalje išlo. Da, sve smo išli po preporukama. Da, da. Znači, ovaj... Dobijamo većinu klijenata, znači networking ili preporuke. Uopšte ne oglašavamo se nigde. Da, da. Znači, osim ovako nekih promocija, u smislu ovako nekih gostovanja, predavanja da, interno, ili slično, da, da, ali ne. Ove, i zaista imamo više nego dovoljno klijenata. Šta je naša ideja bila? Da se partnerujemo sa drugim agencijama. I sad, da, da, agencije koje ne pružaju usluge koje mi pružamo. I praktično da white labelujemo naše usluge. I onda, recimo, white label znači da mogu da prodaju naše usluge kao svoje. Aha, aha, aha. Tada, znači da mi nećemo... Da zaokružite kao... Tako je, znači... Kao neka kooperativa, nešto tako. Bukvalno, da. Simbioza. E, to je. Ali ideja je bila da naši partneri mogu da prodaju naše usluge kao svoje. Da, da, da. Tako da kada, znači, recimo, naš ovaj partner iz Texasa koji imaju agenciju koja radi out of home advertising, što su baneri, billboardi, radio, TV i tako dalje, kada njihovom klijentu treba sajt, oni kažu imamo mi da, naš da, da, tim koji radi sajt, to je simbiotika, ali to krajnji klijenta ne interesuje. Da, da, oni nastupaju kao oni tako na tržištu. Je, tako je, da, tako da, je, to znači white label. I prosto ovaj, oni prodaju naše usluge kao svoje, kad dobiju klijenta, javljaju nama, ovaj, mi dajemo našu procenu, oni se na to ugrade i svi srećni. Da, da, to. Ove, a ne, ali to na primjer, uopšte mi na kraj pameti nisam znao tu priču o San Diego, ovo je to priča. Ali to mi se sviđa što mislim da ljudi negde gube iz vida, ali na kraju dana opet to biznis, u smislu, bez obzira
Koliko to bilo, ne znam šta, ove tehnologije, ovo ono, na kraju dana opet ti moraš to, uslovno rečeno, da prodaš. Mislim da ljudi generalno preduzetništvo ne vide, da kažem, možda nisu svesni te druge strane odgovornosti, pogotovo koji imaš zaposlene. Da, mislim, da. Makar, eto, možda zavisi kakva si osoba, jel, verovatno neki da, ljudi... Da, da, samo se vidi rezultat. Ali, ono, da kažem, znaš, ja osjećam da. Odgovornost prema tim ljudima kojima treba da platim plate. Ti ljudi imaju neke porodice, tim ljudi imaju neke obaveze, oni računaju na to. Te pare moraju da se stvore na računu. Znaš, da, to je ovaj prvi moment. Ima, da kažem, dosta tu nekih aspekata. Pazi, jako glupo zvuči, znaš, ima taj cijela ta priča hustle kultura koju ja s jedne strane razumem, s druge strane malo preterivanje. Da. Zavisi kako je pristupiš, jel? Ali činjenica jeste da ćeš imati periode kada moraš da radiš jako mnogo. Da. Gde si ti odgovoran za sve. Ultimativno si ti odgovoran da. Za sve, jel? I da kažem, to je taj neki moment koji možda ne odgovara svakome. Sa druge da. Strane ima taj moment da ti određuješ negde, mislim, ali opet odlazim u momenta kao ja ću određen kako ja hoću da radim. Da, određuješ kako ti hoću da radiš, ali ultimativno to mora da ide u korist firmi. Da, da, ako ne ispunjava to, da, da. Tako da, kažem, imaš tu neku slobodu, ali ta sloboda dolazi sa odgovornošću, kao vjerojatno i svaka sloboda, jel? Da, da, da. Da, da, skoro sam s nekim pričao to u fazonu, svi su kao, ono, kao prava, niko obaveze, kao. I to je ono što sam učuo nekog lika kao u fazonu, kao najdisciplinovaniji, kao ljudi su ono najslobodniji. Pa da. Jer kao imaju neke okvire u kojima deluje. Ovako kao šta god ti se desi, u smislu što ti izbaci, ono, da kažem, van te discipline, ono, ti si rob toga jer to utiče na tebe. Ovako kao imaš neki svoj put. Mislim, znaš šta, ja sam negde stvarno od uvek želela da imam nešto svoje, da budem kao nešto, se bavim nekim biznisom. Da. Pazi, ja kad sam bila još i klinka, recimo, to se sećam, bio je neki, šta je to bio možda prvi razred ili tako nešto da. Osnovne škole i sad bio je maskembal. I ideja je bila, deca treba da se maskiraju, svako treba da se maskira u ono što želi da bude kad poraste. Da. I sad sve devojčice su bile učiteljice, princeze, nemam pojma nija šta, da, jel? Glavice, da, šta god na tu temu. Ja sam uzela i uzela sam tatinu aktovku i stavila, uzela sam neki sako mamin koji mi je ono bio kao haljina. I vezala kosu u repi i došla i rekla ja sam business woman. Pri čemu sam bila i rodno senzitivna, znači kao business woman, znaš, kao da, ne business man, znaš, sve u full. Da. Znaš, i svi kao moji gledaju sti pala s Marsa, razumiješ. Ali, da kažem, to mi je negde od uvijek bilo mnogo interesantnije, znaš. Da, vuklo te je to, nevezano. Ne, ali to, ono, vraćam se ono što smo rekli, u smislu šta voliš da radiš. Jer, brate... Woman. Da. Pogotovo sad priča rodno. Pazi. Vidi, ja sam završila političke nauke na ženski studiji i to pazi šta pričaš. To. Čekaj, ostaću to... bez ovoga. Ma nema veze, to je muši da skinuš. Tako. To je kao čisto dodatni moment. Ali mislim da ljudi to stalno se opterećuju time, ono, skaču neke oblasti koji totalno ne zanimaju, totalno, ono, uopšte nemaju veze, ni ono, po bilo kom senzibilitetu ja i to. Ja vidim po mojim klijentima. I onda u fazonu onda mislim da tad dođe do toga da izgore, brat. Pazi, ja vidim po mojim klijentima koliko je važno da nađeš nešto i čemu si dobar i što ti leži. Pa da. Čak i ako možda ti ne pada na pamet od momentu da je profitabilno. Jer imamo to. Zaista nekoliko klijenata gde sam se ja zaprepastila kad mi dođu sa pričom, jel, bavim se time i time, ja se u fazonu molim. Da, i onda vidim koliko one posete imaju, koliko one mi prodaju preko sajta i koliko je to uspešno, jer su zaista dobri u tome. Mislim, mi imamo klijentkinju koja se radi kao health coach i isključivo se fokusira na probleme žena sa menstruacijom. Da. I sad, kada je ona meni niša, došla, da. To je niša, mislim, u Americi je. I kada je ona meni došla sa tom pričom, iskreno ja sam, mislim, naravno nisam to rekla klijentkinji, ali sam bila u fazonu, ma jeste, sad baš ću ceo život, ono, imam menstruaciju poslednjih 20 godina, šta mi treba ti da me učiš, šta, da, kako šta stavimo uške, to, mislim, o čemu pričamo. Znaš, međutim, ona, njoj to toliko leže, ona je toliko čitala tu temu, njoj to toliko zanima, ona je sama imala probleme sa hormonima kad je bila mlađa i hoće to da podeli. Krenu, i ona je tu priču tako prodala, ona se tako postavila, tako ulio povjerenje klijentima, da je ona toga napravila, ne biznis, imperiju. Da. Žena je napravila imperiju. Znači, ja nije skidam kapu, ja samo vidim kako idu prodaje na sajtu. Da. I ono, divi se. Naravno, uz našu pomoć još dodatno s marketingom i sajtom, da, žena je da. Pokidala.
I da kažem, da, tako da, ovaj, da kažem, po ali njemu, verovatno da je rekla bilo kome u tom momentu kao, maš, ješte, neko će tebi da plati da ga učiš jelo nečemu što je prirodno smo ženama. Da, ti se našla. Da, i da kažem, tako da ima i taj moment, baš će neko tebe i to da kažem da ako si zaista našao nešto što ti leži, i da se ljudi ne plaše fejla, znaš. Da, da. Ima taj moment da se, da, ja mislim da to je meni, negde... brate, ja moram na tome da... Mislim da su to nama svima ugravirali u mozak kad smo bili mali, znaš. A, nemoj tamo pašćeš, pa nek padne. Okej, okay, ne mora baš da padne. Šta nemoj... E, znaš, ko će šta reći, nemoj to, pašćeš, nemoj to, to nije za tebe, ovo ono... Dok god nije opasno po život, pusti ga, brate, nek padne, naučiš. Da, da, da. Neki izgule kolana. Bukvalno, znaš. I to, to se primenjuje na kasnije na život. Znaš, jer mislim, imamo sve mnogo failova i sa klijentima i sa poslovima i, znaš, sa svime. Dešavalo se da se prodam, da kažem, da prosto onako fake it ili make it, jel? Pazi, imala sam, recimo, situaciju, klijent traži nekoga za marketing. I freelance je bio projekat, ono nešto ove sa strane. Fina para, lepo plaćaju, ovo ono, i sad, međutim, njima je uslov obavezan da neko ima taj neko ima HubSpot certifikat. Šta to HubSpot je jedan od najpoznatijih email marketing automatizacija, tool za to, i oni imaju čitavu obuku, čitav trening, akademiju, koju ti moraš da prođeš da bi dobijete certifikat. Da, kao nije... moraš da posjeduješ certifikat, tako to je je uslov za tako taj je, posao. Tako je, a certifikat podrazumava znaš da koristiš to, a da znaš da koristiš, možeš da oslušaš taj trening i tako dalje. E sad. Sve je to super, pri čemu ja u životu HubSpot uključio, ali nisam u tom momentu. I deadline je do ujutru, ja to vidim to popodne, znači do ujutru je deadline za prijave i mora da se uz prijavu dostavi HubSpot certifikat. A ja sam uzela sela, pustila akademiju na ono duplo da ide brzo, da se da ide snimak. Na dva, ne na jedno. Na duplo, razumiješ, sedim, slušam, znači ja celu noć nisam zaspavala, ja sam do 5 ujutru slušala o čemu se radi, u 6 ujutru položila taj test, u 6:30 dobila sertifikat, u 7 se prijavila za posao, u 9 sam javila da sam ga dobila. I ono, znaš, submitujem sertifikat i Boga molim da ne gledaju datum kada je izdato. Da, samo da vide da li imaš sertifikat. Znaš, kao da ne gledaju da je izdato pre pola sata. Ne smeš. I šta je bilo na kraju? Dobilo je projekat, mi smo odradili šta smo imali, sve je prošlo super. I još imam sertifikat. I još imam sertifikat. I posle je ispostavila dobar tool, ali ne vezano za to. A nije to ni bitno. Nije to ni važno. Ne, ali to je... Ali to može samo kad voliš, znaš. Pa to, ali to ti kažeš. Ali to mislim da se isto negde kao meša, kao to što sam rekao, što se tamo vraća na to kad voliš, kao što radiš. Jer ljudi misle kao u fazonu, kao kad voliš šta radiš, kao u fazonu, a da, onda je lako. A ne, ali mislim da u fazonu, kad voliš to što radiš, onda si spreman da prođeš kroz to. Da, imaš motivaciju, ali dalje nije lako. A to, znaš. Jedno ne isključuje drugo, kao u fazonu, a voliš to što radim. A ne, brate, ali svejedno ćeš se susretati mislim, sa tim nečem. Mislim, ja se apsolutno ne slažem sa onom izrekom, jel, a radi ono što voliš, nećeš raditi ni dana u životu. To, mislim, to, radit ćeš. To. To je i dalje posao. To je i dalje i nije... I više ćeš raditi. Tako je, to i dalje nije blejanje na kafi s prijateljima i koktelima, jel. Mislim, prosto i dalje je to posao, i dalje ti imaš odgovornosti, i dalje imaš deadline, i dalje imaš ciljeve. Samo si negdje motivisaniji i na drugačiji način možda pristupaš. I kažem, vidi se taj neki ekstra spark u radu. Da. Eto, to je možda razlika, ali apsolutno ne znači da nećeš raditi. Pa, što više ne možeš da ne radiš. Mislim, ja najiskrenije prosto uživam. Mislim, naravno, svima nam prije neki odmor i svima nam prije da malo napravimo pauze da se izdvojimo, ali ne mogu na duže. Znači, odmah krenem da razmišljam o idejama za projekte, za klijente. A, gdje god da sam putovala, razmišljam i o tome neke zanimljivo što vidim neka pravila nekog marketinga, vidi kako oni tome to, pristupaju. A to, van tog uslovno rečeno radnog vremena, to kao, te vuče. Vidi kako oni tome pristupaju, vidi kako ovo zanimljivo, vidiš zašto ovi nisu to tako. Pogledaj kako ovo je meni dizajnirana, aha. Mislim, prosto ono, znaš, kao stalno razmišljaš. A ne, ali vraćam se na ono, to je ono kao što si rekla, ono među prvim poslovima, ono kao kad postavljaju na police, to je to, vučete to, da. Da. To je bio moment kad sam shvatila da je to prosto. Da. A koliko misliš, mislim, sad ispašće ono kao lična priča, ali ja mislim, to što mene zaintrigiralo oko marketing. Jer deluje mi da je sad marketing nikad bitniji, u smislu,
ne postoji ništa što je, kako bih rekao, da neko već nije uslovno rečeno izmislio, u smislu neke totalne, ne znam šta, inovacije, tipa Elon Musk ili nešto, Da. ono, to je već Pa, u vasion. svakom slučaju, da. Ali, baš zato mislim da je sad nikada značajni marketing u smislu da se istakneš, ono, da se istakneš u celoj toj, ono, u celoj toj gomili. Pazi, znaš šta, mislim da je marketing od uvijek bio značajan, samo se menjaju kanali komunikacije, Da. znaš. Jer u suštini ranije si imao možda drugi problem. Marketing ti je bio neophodan da bi uopšte došao do ljudi, jer nije bilo Da, tako da, lako da, doći da. do ljudi. Jer nisu Da, svi bili sam non te stop čuo online. za tebe. Da, Tako da da. kaže, marketing od uvijek bio negde značajan, sad su možda samo taj moment digitala promenio je play field u smislu da imaš baš Da, to. da. Lakše doći do ljudi i došlo je zapravo do izazova ne u smislu velike konkurencije, već zvarno zavisi od toga u kojoj se niši. Da. Možda je mnogo veći izazov boriti se za pažnju ljudi. Jer su Da, ljudi da, da, da. prezasićeni ovaj, Pa porukama, to je ono neko banerima, što rekao kao fazonu, mailovima. kao pažnja je moneta kao 21. veka. Kao. I to je možda veći izazov i zašto je marketing bitan u odnosu, dobar marketing, u odnosu na, da kažem, Da, možda i da. konkurenciju. Jer u odnosu na konkurenciju, marketing je samo jedan deo, ali ako, da kažem, imaš dobar proizvod, dobru cenu i tako dalje, u dobru uslugu, ultimativno ćeš se voditi Da, u odnosu da, na da. konkurenciju, čak i bez marketinga. Da. Ovaj, ali, da kažem, jako ćeš teško doći do ljudi i zadržati njih u pažnju ako nemaš dobar pristup. Da, da, da. I taj moment, znaš da temelim banner blindness? Kako bi? Banner blindness. Ne, ne, šta to znači? Slepoća na banere, jel? Aha, to da, su, kao ne to, vidiš tako uopšte. je. I ljudi danas Da, imaju banner samo blindness, listaš. ne Da, primećuju da, da. oglase. I da kažem, tu dolazimo do kvalitetnog marketinga gde je pokušavaš da prvo, da kažem, odgovoriš na njihovu neku potrebu. Da spersonalizuješ ponudu što je više moguće. Što je personalizovanije, što je bolje optimizovano za konkretnu osobu, veća šansa će ona izvršiti Da, da, konverziju. da. Da će se zadržati tu. Zadržati i ultimativno kupiti što Da, svi da, da. hoćemo da postignemo, jel? Tako da kažem, ta neka personalizacija je zapravo ključ ovaj, modernog marketinga. Ona može da se postigne samo kroz ovaj, sreća, pa sreće u nesreći je što Da. digitalni kanali prikupljaju dosta podataka o svojim userima. Da, data, da. Jel? Nesreća je za nas sve lično zato što svi znaju sve o nama, Da, da, da. a sreća za nas marketere jer Prihvati ima... kolačić. sreća za nas marketere je što svi prihvataju kolačiće, Da. jel? Ove, i svi prihvataju terms and conditions bez da čitaju. Da. I vjerojatno smo svi već par puta ono, se obavezali da ćemo dati prvorođeno dete Apple, da, da. ali smo prihvatili terms and conditions, Ali nije jel? Bitno, da. nije važno. Hoće mi patike kako izgleda. Nebitno. Ove, i da kažem, taj neki deo ovaj, je sada možda ključ kako se izdvojiti tako da kažem da privučeš pažnju korisnika koji je prezasićen. Da, da, da. Kome je dosta Kirby usisivača, kome Da, je dosta ljudi da mu nešto direktno poture na nos, kome je dosta da mu stižu ponude koje nisu relevantne za njega, ko da, da, prosto da. Više ne vidi banere, zaista fizički ne vidi. To se vidi po ponašanju ljudi gde kliče, kako gledaju kad se stavljaju one mape, hit mape na Da, da, sajtove. Gde su išli, da, znači, da. Ljudi više ne vide. Da, Bukvalno da, ne da. vide na oči, znači došli Da, smo da, do da. toga. I ovaj, da kažem, kako se istaći. I to je možda sad, da kažem, tema modernog digitalnog marketinga Da, u da, da. suštini. A koliko, na primjer, isto misliš da su bitne te, to ono što sam čitao, onaj set godina, ono kao, to ono što kao potencijalno, ono kao tribe, ono kao plemena, u smislu te niše. Jer onda kao, ljudi su spremni, uslovno Da. rečeno, na neku dalje akciju. Da. Ako ti ono, da kažem, veruje. Generalno, da kažem, trenutno, znači opet ne postoji jasan recept za uspeh. Da, da nema da, da bi, da univerzalno. bilo, da bilo Normalno. ko to ima ovaj, i da zna ne bi delio sa drugima. Da, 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 ne bi uopšte, tako je. Ali da kažem, generalno ako sad neko razmišlja o pokretanju nekog biznisa, startupa ili šta Da. već, u suštini niša je veća sigurica da će uspeti. Da, Ako da. nađe dobru nišu i poznaje tu nišu, dosta Da, je da. bitno da se upozna sa tom nišom. Ako je, što je uža niša, to će ljudi pre osetiti da si outsider. Da, da si da, da. Došao u tu nišu samo da im uvališ nešto. Tako da je Da, dosta da si važan, strana, dosta to smo važan rekli. i taj moment da biraš nišu koju se razumeš. Da. Ovaj, ili makar uradiš neki research, jel ne samo Da, da da. baneš. Ovaj, e sad vidim da je gomila ljudi ima, ne znam, tu i tu vrstu mopsa i sad ću ja da prodajem odelstva za mopsa, ništa ne znam o toj rasi Da, da. i sad ću da ispamujem po grupama. Ovaj, u životu nisam vidio mopsa osim na slici. Da. I to će ljudi osetiti. Tako da kažem, ja taj Da, moment, ovaj, izveštačeno, da. nišu koju se razumeš, koja ti odgovara, za koju možeš da obezbediš neki proizvod ili uslugu. S druge strane, da kažem, ima ovaj, tu jedan moment, ako si misliš da si smislio neku ideju, to imam često sa startupima kad mi dolaze na konsultacije, jel? Došli si na neku ideju, misliš da je revolucionarna. Genijalna, da. Ovaj, da, genijalna je i ovaj, hoćeš da to uradiš. Ne postoji niko na tržištu ko to radi.
Samo razmisli da li možda postoji dobar razlog zašto to niko ne da, radi. Da, da, da. Da. Možda postoji dobar razlog za to. Od toga da je nelegalno, od toga da je, ne znam, zaista da, nepotrebno, od toga, mislim, znaš, šta god. Da, da. A to sam baš pričao sa ovim, kako se zove, Miloš Skokić iz Žiške, kada on kaže fazonu, kao niko to ne radi, kao ili smo genijalni ili kao zadrška. Možda postoji dobar razlog za to, da. Da. Ali generalno da, trenutno marketing, mislim trenutno biznisi i startupi, pogotovo da kažemo digital svet, ovaj ne mogu sad da pričam naravno za sve moguće niše, ide ka tome da se traži niša, da se traži nešto usko specijalizovano, da se ponudi to ljudima, jer to lakše posao i za marketing. Kad imam jasno definisano u ciljnu grupu, meni je mnogo lakše. Mnogo mi je lakše i da radim, i da targetiram, i da planiram budžete, nego kad mi dođe klijent i kaže moja ciljna grupa su svi. Mislim, prvo ne može biti ciljna grupa svi, osim ako ne prodaješ vazduh, nisu ni ciljna grupa svi. Da. Sve i da toalet papir prodaješ, svima treba toalet papir, pa nisu svi ista ciljna grupa u smislu da neko hoće da, fancy, da. Trostojni, dvostojni i ovo što može se baciti u WC šolju, šta ti ja znam. Da. Znači, ni toalet papir ne može da prodaje svima sve, a kamoli nešto ovaj drugo. Tako da, uglavnom, taj moment odabiranja možda niši ciljne grupe je možda jedan od najbitnijih momenta. Da. Gledam, kako se zove, sa vremenom smo tanki, mislim ti. Imaš dosta obaveza. To ono što volim za kraj da pitam, knjigu da preporučiš neku, nevezano po marketing, to uopšte knjiga koja je ostala na tebe jako utisak, koja misliš da je značajna. Mogu da preporučim jednu koja nema veze s marketingom, ali dosta. Koja zaista, a sad stvarno zvuči onako melodramatično, ali mi je promijenila život kad sam je pročitala. Kratka knjiga, to je više zapravo pripovetka, zove se Stefan Zweig, Stefan Zweig je pisac i zove se Fantastična noć. No. Može se nabaviti po raznim ovim knjižarama. Priča je o čovjeku koji je, znači to se dešava neki 19. vek ili tako nešto. No. On je sav uštogljen, on je neki aristokrata. I on je sav uštogljen, ima tačno što si ti rekao, onako ima neku rutinu, on je tu lepo uljuljkan i to sve njemu ide super, ali on je osjećaj da je nezadovoljan, ne može da shvati zašto. Neću da spoilujem. Desi mu se nešto zbog čega on doživi tu jednu noć koju zovemo Fantastična noć, koja zapravo nije uopšte fantastična, njemu se izdešavala gomila s to veče. Ali to je bio moment kad se njemu prekrenuo život, kad nam shvatio koliko šta se može sradi, koliko sve nešto postoji, neke druge stvari. Otvorili smo se novi vidici i on je potpuno sutradan se probudio drugi čovjek. Tako da, eto, najiskrenija preporuka ako vam fali neke motivacije da otkrijete da nije tako strašno izaći iz zone komfora, evo topla preporuka. To. Hvala ti puno na sjajnom razgovoru. Hvala Nadam tebi. Se će biti još povoda da meni bi bilo drago. Popričamo na neke teme. Hvala i vam što ste gledali i što bi rekli, like, share, subscribe. To je to. Pozdrav!